kako ste vi pretučeni? Na autobuskoj stanici za Borču. Šta se desilo? Šta su vam ukrali? Oteli su mi torbu i iz torbe vratila mi je PR njihov, tako se predstavila da je PR protesta i da su me prebili. Uzeli su mi 300 evra. Imao sam u novčaniku 19.000 i nešto dinara, to mi nisu vjerali, ali su mi zato uzeli 300 evra. Jer sam imao 300 evra baš u evrima. Šalu smo ono dobacivali, idite tamo, što kažu, dakle ste došli, ne trebate to tako ovdje da radite. Ko vas je poslao, idite pred njegovom kućom, idite ispred benzinske pumpe, pa tamo štrajkujte, nemojte običan narod da dirate. Neko ide da radi, hoće da radi posao, jednostavno. Šta da kažem drugo? Gluposti. Vidljive su povrede, kaži mi samo doktori što ste ti rekli. Pa ništa, bio sam sad na snimanje i sad očekujem rezultate. Da vidim kako će, šta će oni da kažu. Možda će mi i prozvu sad. Pa da idem da vidim.